izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Potraga za troje dece između 10 i 13 godina koja su u Vranju nestala pre 10 dana završena uspešno. Devojčica i dva dečaka su prema nezvaničnim informacijama pronađeni u Beogradu. Takođe, nezvanično otišli su da rade. Koliko su česti slučajevi dečijeg prinudnog rada, na koji način sprečiti organizovano prosjačenje i koliko je važno uključivanje Centra za socijalni rad? U priči naše Branislave Jovanović. Pripadnici policijske uprave Vranja pronašli su decu čiji je nestanak prijavila porodica nekoliko dana ranije. Najpre policiji 2. oktobra prijavljen nestanak 13-godišnjeg dečaka, a nekoliko dana nakon toga 5. oktobra prijavljen je i nestanak dvoje dece uzrasta 10 i 12 godina. Nezvanična informacija bila je da je reč o bratu i sestri. Njihov nestanak prijavio njihov deda koji je staratelj. Iz policijske uprave Vranje nisu želi da iznose detalje, ali je prema zvaničnim navodima iz ove ustanove potvrđeno da su maloletnici na sigurnom i u dobrom opštem stanju. Kako su mediji prenosili, sva maloletna deca bila su u Beogradu, a prema nalogu tužilaštva u Vranju izveštaj o događaju prosleđen je i Centru za socijalni rad. Da li ste čuli da su nestala deca iz Vranja i da su pronađena? Jeste, prenašli su u Beogradu. Odavde iz Vranja, to su moje komšije. Prve komšije koje kako mogla da izbaci u Beograd. Kako mogu odavde, iz Čaršuje odavde, kod Vakija Bakića, odavde da ide za Beograd. A to su maloletne deca. Znači, to je imao neki ko je teo da ih krade. Kažem vam, robija, doživotna robija za takve stvari treba se odrediti ako se bude pronašao krivac. Pa to je strašno. Iz lokalne mreže za borbu protiv trgovine ljudima Vranja, koje deluje preventivno, kažu da zajedno sa predstavnicima lokalne samouprave i u saradnji sa policijskom upravom i višim javnim tužilaštvom u Vranju, koordinisano izvode aktivnosti i da do sada nije bilo sumnje na trgovinu ljudima ni na neki oblik organizovanog prosjačenja. Taj kvalitet naše mreže, jer smo primer dobre prakse, jeste da smo svi organizovani, da smo svi zajedno, da kada se desi problem kao što je sada bio slučaj, svi organizujemo u nadležnosti svojih aktivnosti i svi zajedno dajemo tu neku dodatu vrednost da se problem reši, da se pruži podrška ukoliko je to potrebno i ja verujem da će i u ovom slučaju biti tu još akcija i još aktivnosti vezano za konkretni slučaj. Komentarišući ovaj slučaj iz mreže za organizacije dece Srbije pojašnjavaju da zbog života u siromaštvu neka deca pribegavaju strategijama kojima ugrožavaju svoju sigurnost. I zbog toga smo kao savez udruženja pokrenuli jednu inicijativu na nivou države da postoji program koji bi se zvao Garancija za svako dete, da kao društvo i kao država možemo da garantujemo svakom detetu pristojne uslove za život, za stanovanje i da svakom detetu i svakoj porodici garantujemo da se ta porodica očuva. Prema zvaničnim podacima, u Srbiji deca do 18 godina su u najvećem riziku od siromaštva i socijalne isključenosti, 24,2%, dok prema podacima UNICEF-a 8,3% dece živi u apsolutnom siromaštvu. Branislava Jovanović, Blic televizija.